Ima u devetom kolu Agrožin Super Ligi Srbije, Partizan MTS dočekuje Crvenu zvezdu Telekom. O predstojećoj utakmici sa vama će razgovarati kapiten Partizana, Vladimir Lučić i trener Duško Bojošević. Vladi, izvolite. Šest derbi ove sezone. Sigurno da će i ova utakmica, kao i svaki derbi, biti utakmica za sebe, gde će obe ekipe, bez obzira na neku trenutnu formu i stanje na tabeli, biti maksimalno motivisane i spremne za taj meč. Mi ćemo sigurno dati sve od sebe da nastavimo sa dobrim partijama u domaćoj ligi. Hvala, gospodin Bojašević, izvolite. Igrani su važniji mečevi ove godine između Zvezde i Partizana. Ajde da kažemo da je onaj po nekom potencijalu koji je nosio po važnosti i po značaju trofeja, sigurno onaj već odigrani u Laktašima, najznačajniji od svih koji mogu da se igraju ove godine. Ali nema ni jednog susreta između... Igraće se i značajnije, ja mislim, ove godine od ovoga što je sutra. Verovatno u okviru play-offa i međutim svaki susret između Crvene zvezde i Partizana je mislim veoma važan meč koji diže adrenalin, veoma je važan za igrače, stručni štab, klub, navijače i već ta neka tradicija večitog derbija je nešto što ne bi trebalo mnogo ni objašnjavati, a naravno ni kvariti. Znači, znate i sami da se Zvezda ove godine sasvim konsolidovala, da su napravili dobar budžet i taj dobar budžet uložili dobro, praveći dobru ekipu, sa obavezom da se napravi rezultat odmah. I oni su to uradili, oni su uspeli da osvoje u Kragujevcu kup, i to u dva dana. Uspeli su da se plasiraju u Euroligu, što je bio osnovni cilj kluba. I znači, taj tim ima apsolutno jedan takmičarski kvalitet i trenutnu rezultatsku vrednost. Mi smo išli s drugim konceptom. Išli smo da iselektiramo mlad tim od talentovanih igrača i da ga stvaramo, da ga podignemo na jedan kvalitet što je moguće viši sa nekim ne obećavajući nikakve trofeje, ali naravno radeći svaki trening sa tom nekom ambicijom i misleći na to da budemo spremni kad dođu ovakve utakmice i kad dođu mečevi kao što je bio onaj u Laktašima. Objektivno, Partizan je do sadašnjim rezultatima napravio nešto što niko nije očekivao. Svako radi svoj posao na način kakav misli da treba da se radi i tako dalje i odgovara za ono što radi, ali na primjer smetaju mi slučajevi kad pojedini novinari koji su proglašavali ovaj tim nekompetentnim za jačinu takmičenja koja predstoje značaj, na primjer, Jadranske lige ove godine i tako dalje, pa su počeli uspeh da veliki uspeh, umjesto da priznaju neku svoju grešku kao u nekoj lošoj proceni i sve koje uvek možete desiti, počeli da objašnjavaju da je u pitanju slab trenutak srpske košarke i osrednji talent i tako dalje, i tako dalje. Znači, još u sportu, ako pocenjujemo rezultat i ako ne vidimo da rezultat se pravi u onim uslovima koji to pravi Partizan sa tako mladom ekipom, to je stvarno za neko maksimalno poštovanje i za maksimalno respekt. Mi sutra idemo tu utakmicu.
jednu od utakmica Super lige. Trenutno smo prvi na tabeli. Iako domaće takmičenje, odnosno ta Super liga, ne donosi direktan plasman u evropska takmičenja, već je samo selekcija za ABA ligu ili za Jadransku ligu sledeće godine, te se opet pokazalo kao nova stvar da po pravilu ABA lige onaj koji igra Euro ligu, bez obzira da li je plasiran među prve četiri ekipe, automatski se kvalifikovao za Jadransku ligu sledeće godine. Znači, mi se stalno otkrivamo neka nova pravila kad je u pitanju to takmičenje, ali, kažem, bez obzira na to, naravno, domaće prvenstvo, jako je obezvređeno u tom smislu, što ne daje značajan ulog u kvalifikacijama za Euroligu, opet ima svoju značajnu specifičnu težinju. Negde pročitam da je važnije od Jadranske lige, to je sad izgleda postalo nekima kada je Partizan osvojio Jadransku ligu. Inače smo svi pričali pre Jadranske lige da ove godine ona po svojoj snazi, a i po potencijalnoj moći šta donosi pravo igranja u Euroligi direktno i tako dalje, da je ubedljivo najznačajnije takmičenje. Tako da nećemo ga sad umanjivati pošto ga je Partizan osvojio, jel? Značaj tog takmičenja. Pri tome ne želimo da smanjimo značaj domaćeg prvenstva koji ima svoju opet neku specifičnu težinu i nama je tu utakmica sa Zvezdom važna. Prvo bi bilo važno da pred svojom publikom odigramo na kvalitetan način. Ja bih volio stvarno da utakmica prođe bez incidenata. Znači, kad je počela ova Superliga, bilo je nekih pokušaja razmene po 400 karata na inicijativu Crvene zvezde da mi dobijemo 400 karata za utakmicu kad je Zvezda domaćin i obrnuta Crvena zvezda, kad je Partizan domaćin dobija 400 karata. Mi nismo pristali na to. Iz razloga da bi se obezbedila potpuna bezbednost i da bi se obezbedila potpuna odgovornost jednog tima za organizaciju utakmice. Znači, što se pokazalo i kao veoma ispravan potez, je ona utakmica da je Zvezda bila domaćin, koja je bila samo sa navijačima Crvene zvezde, možda je bilo jedno 50-ak ili najviše stotinjak navijača Partizana koji su od sponzora, preko sponzora uspeli da dođu do karata. Bilo je dobro organizovano, normalno. Bilo je navijanja, vređanja i tako dalje, ali nije bilo incidenta. Ja bih voleo da se sutra to ponovi, ali bez, pozivam čak da to bude i sportski, gospodski, bez ikakvog nekog vređanja. Brinem se nekim najavama da, znate da na prvoj utakmici Partizan Crvena zvezda, kada je Partizan bio domaćin, u ABA ligi je ušlo oko 400-500 navijača Crvene zvezde, predvođeni Čovićem i još nekim funkcionerima kluba, uz dozvolu, odnosno ne uz dozvolu, ne da ih je uvela policija. Što imena nisu sigurna, no neću ni da ih tad ko je to uvodio, koji general je zvao, koga, nekoga Simonovića, komandanta te jedinice tu, pa je taj uveo navijače i sve, nadam se da to sutra neće da se ponovi, da snage reda i mira služe za održavanje reda i mira, ne za rušenje reda i mira, bez obzira i da oni koji s njima komanduju ne samo iz njihovih redova, nego i političari, su svesni da imaju onoliko odgovornosti koliko imaju vlast. I da takve stvari više neće da se ponavljaju, da je bolje broj jedan. Nadam se da vidim da se ponovo pravi tenzija. Vidim da tu su to na
čitam novine, pa volam pomalo čitam pre svega sportske, sportski onaj deo, pa ajde, sad kad je bio ovaj Uskrs, mada ja nisam neki vernik, jer sam slab vernik, ali bila je lepa poslanica patrijarha, onako, kada čovjek pročita bez obzira da li je vernik ili ne. Pa u istom tom broju, u nekim novinama, ovaj, onaj tekst koji je išao od ovih rukovodioca Crvene zvezde, odnosno gospodina Čovića, mislim, ne, ja stvarno ne želim da komentarišem, prosto me čudi uredništvo tih novina da baš za Uskrs i baš u momentu kad patrijarh šalje onakve poruke o nekome praštanju, ljubavi, radosti, sve ovaj, ide onakav tekst. Samo razumijem da ovaj, kad se izgubi, da to teško pada i sve, ali ono što preporučio bi ovaj, mom starom poznaniku Čoviću da tu neku svoju emociju možda pokazuje. Eto, mi smo već tim godina, pa znamo i one stare pesme, ali ona lepa pesma Miše Kovača, na tvojoj ruci prsten, u mome oku suze, taj drugi što ga uze i tako dalje i tako dalje. Mada ono što me u celoj stvari najviše brine, čini mi se da cela ta ovaj, Srba i ovaj, ima debelu neku poleđinu i pozadinu i neku snagu. Snagu, kad kažem, mislim, podršku. Jer odjednom se govore neke stvari, prozivaju neki ljudi koji se nisu prozivali ranije dok je bila neka druga situacija itd. Ali, hajde da stvarno ne ulazim previše u to i ovaj, sad ste vi neki svedoci, ovaj, stalno se govori o nekom prevelikom, između Zvezde i Partizana ima tenzija, naravno, konkurencije, pogotovo ovaj, kad deo vlasti se ostrasti i želi da svoju moć i veličinu demonstrira i kroz uspeh jednog kluba, što je opasno, što mislim da je po sportskim organizacijama ovaj, u Evropi kažnjivo i zabranjeno i tako dalje, ali opet ne treba prelaziti ovaj, neke mere, ali ovo što je, prelaziti neke linije, a ovo sad već što se radi, jasno, vidim, pojavljuje se na sajtu košarkaškog kluba Crvena zvezda snimak iz naše slačionice i tamo imamo kao one novine, zakačimo neki put ovaj, nešto što je neko rekao ili nešto što smatramo da igrači onako treba da nemaju obavezu da pročitaju, ako hoće da pročita neki put je to neki tekst, neki put je to neke parole stavimo, razumete to? Zašto to radimo, to su stvari koje se dešavaju u našoj kući, ali vi pričate šta se dešava u vašoj kući. I da neku u slačionicu naš ulazi i snima, to stavlja na sajt i to je onda dokaz da u stvari Partizan pokreće loše odnose s Crvenom zvezdom. Čak ako taj tekst izašao u nekim novinama, ma koje one bile, valjda taj tekst je dozvoljen i u određenim nekim granicama i tako i ko mogu svi da ga pročitaju, mogu i ovaj, naši igrači. Zbog čega smo mi to stavljali, zbog čega mi radimo neke stvari u našoj kući, pa to je sramota da bilo ko pita. To su naše stvari, valjda je problem kad neko uđe u kuću pa snima stvari, iznosi tamo i onda se još okreće, da evo nije problem to što idu takvi pamfleti po novinama ko što su bili u ta tri lista, nego je problem što je u slačionici stavljen i sečen ovaj neki, a već ovaj, stvar koliko jedan broj vas se stavlja u funkciju ovaj, određenog nekog interesa ili interesnih sfera ili boga mi vlasti i koliki je strah i tako dalje da se bilo šta nešto kaže. Jer vidim da para za vrhunski sport neće biti, jer je prioritet da se hrani sirotinja, a pri tome Zvezda plaća redovno svoje igrače i planira Miličića i Radmanovića za sledeću godinu. Znači, ili ima para za sve, ili koji imaju rezultat, ili nema ni za koga. Tako da, ne bi previše širio priču. Ovo sam morao da kažem toliko ovaj,
tek da se, da se nešto kaže. Onda svima jasno ko inicira sukobe, kome su sukobi potrebni, ko u mutnoj vodi želi da lovi. Mi što radimo u ovakvoj situaciji u kakvoj radimo, znači da igrači nisu primili pola plata, da sam ja primio jednu platu, da sa mladim timom se pravi fantastičan rezultat, sve to nije dovoljno, ne za respekt, nego eto, da se ostavimo na miru, da radimo, nego su stalno potrebni neki ekcesi, neka objašnjenja, neka sprega tajkuna, države, ne znam čega i tako dalje, takvih zavera, utrilike bi sve neprijatelje Zvezde trebalo staviti u ludnicu ili u zatvor, a onaj ko je sedeo s nekim, i to je opasno ako sedi s nekim ko, mislim, lupo je više da se komentarše, nek stvarno pevao na tvojoj ruci prste, u mome oku suzi. Pre nego što vi postavite pitanja, samo još jedno da pojasnimo situaciju oko karata. Dakle, neće biti karata u slobodnoj prodaji, isključivo i samo godišnje ulaznice i sponzorski paketi važe za naredni meč. Vaše pitanje, molim vas samo da se predstavite. Katarina Košak, 24K. Koje zdravstveno stanje Dragana Novosavljevića? Dosta dobro. Igra će. Mislim, osim s desine časom, da nego se dobno i povrede, tako ali mislim, to s takvom igračom može se. Sljedeći pitanje. Svalite. Aleksandar Tomaković, naše novine. Pitanje za gospodina Milošivića. Sad o čemu ste pričali, što se dešava u medijima i sve to. Ne znam na što mislite, ja sam pričao dosta stvari. Pa mislim na ove... Vrlo konkretno, vrlo konkretno. Ime i prezime u novinama ili ko što je gospođica rekla za Dragan Milosavljević, šta vas interesuje? Ne, dobro. Ako smete da pomenete bilo koje ime? Ne, ne, da preformulišem pitanje. Preformulišem. U jeku medijskih natpisa, da ih sad poslednjih nekoliko dana, koji su u novinama, ne bih dali polaz od crvena. Na šta mislite? Mislim na tekstove koji su u novinama. O Kosovu? Ne o Kosovu, na morskim stranama. Ove zelo što ste rekli sa čelnici... Konkretno kažete mi što tekste u novinama, svašta ima u novinama. Ako tako mogu da se izrazim, ako misli, iako neke trenutne atmosfere koja vlada, rekli ste, postoji tenzije u medijima i sve, da li mislite možda da će, videli smo mečeve ove sezone, ok, sada nema navijača na jednoj, nema na drugoj strani, ono što je dobro, neće biti incidenata na tribinama. Da li mislite da će utakmica ova, za razliku od nekih prošlih, proteći bez incidenta na terenu? Da neće ova tenzija da se emituje, možda pričaju i sa Zvezde, i to da neće da se emituje na stvari na terenu, da bude tu ekscesa incidenata. Bilo je unutrašnje isključenje trenera u Kragujevcu, ovde je bilo u Superligi. Ima NBA isključenje trenera? Ima, naravno. Pa se prekida NBA zbog toga? Ne. Hoće menjaju Šterna? A? Normalne stvari dešavaju se, ono što nije normalno, nije normalno se gađa trener loptom, nije normalno ono što se dešava u Kragujevcu, to nije normalno. Sve to zajedno mislim, da li mislite što mi niče ovu utakmicu, napokon da je ovo šesti derbi, gdje imamo jednu čistu situaciju i se lepo odigra košarka i... Ja se nadam i pozivam navijače Partizana da bodre svoj tim, ali da utakmica stvarno bi želo da protekne nekom sportskom duhu, normalno sad velika je konkurencija, značaj utakmice svake, sad da se očekuje, opet je košarka sport i da ima i kontakta i kroz onu klupu ide struja i ljudi kad se završi utakmica pa reaguju ovako kako reaguju, jel? Ne tokom onih 40 minuta, ne treba sad da vam kažem. Čini mi se da postoji s jedne strane jedna tendencija da se svaki incident multiplikuje. Već u sklopu toga da zna se unapred ko je krivac,
a da li to tamo pionirska, juniorska utakmica i sve, to je dokaz da postoji nešto trulo u državi Danskoj. A to što je trulo, pa nije ni čija to dedovina. Lako je to i raščistiti. Još ako to onemogućava da se realizuje nacionalni projekt kada Zvezda bude prva i da država, da Srbija bude srećna, to ćemo da rešimo, jel, aj malo po novinama da napravimo još tu gužu i sve, mislim, novinari će u tome da učestvuju, jel, jedan broj. I ne smeta ni da kažete ime čoveka koji je dao intervju, a pričate o ovdje posle sve. Nisam mislio samo na intervju. Nego, na što ste još mislili? Pa mislio sam, bilo je natpis u štampi, ja sam samo ne znam, pošto je, kada zišla tamo, bilo je... Znači intervju mislite, izvinite, molim. Ne mislim na intervju, prosim. A ne mislite uopšte na intervju? Dobro, ne, možda i na intervju, ali mislim i na... A da li mislite na intervju ili ne mislite? Trenutno, ovo kada sam vas pitao, mislio sam na tekst koji je bio, da li juče, ne znam, komediju, da mogu da vam kažem kad ponovo prelistam, da je atmosfera ponovo ono, na granici ključanja, ne znam tačno koji su pod navodnicima izraz koji je upotrebljen. Zato evo, vidite koliko ste vi hrabri, koliko hrabro posenjujete situaciju i šta da vam kažem. Znači, to je očigledna tendencija da se eventualni neuspeh, a ja ne vidim da Zvezda pravi neuspeh, osvojila je kup, posle dugo godina se plasirala u Euroligu. Kad igramo utakmicu s njima, možemo dobijemo, možemo da izgubimo i pred našom publikom i pred njihovom publikom. Te utakmice su otvorene, se to objasni uvek nekim zakulisnim radnjama i otprilike da bi trebalo smeniti rukovodstvo Košarkaškog saveza Srbije, kakve oni veze imaju. Kakve veze ima tamo Đilas koji je rešio finansijsku situaciju, oko tih selekcija je napravio da ih seniorsku selekciju vodi trener koji treba to da vodi, oni ne treba da vode takmičenike oko toga da se petljaju, takmičenike vode klubovi. Neko da postavi svoju ekipu, pa da misli da sad ima leđa, jel? Sve će se ovo lane zvati, kaže Crnoj Gori. Pa možda ćete i vi da progovorite. Ne nas me te pitate, ime i prezime ćete pišete. Sljedeće pitanje, izvolite. Naravno. Ivo Bogović, portal Mondo, imam dva pitanja. Prvo jedno. Prvo jedno, da. Evo, da nastavimo u ovom tonu ovih komentarisa da optužbi, tako meni je najviše mi iz intervjua gospodina Čovića ugola oko, da kažem, tvrdnja da se priprema prekid utakmice u Laktašima ako Zvezda uđe sa prednošću u posljednje 3 minuta. Fata Morgana. Drugo pitanje? Drugo pitanje, odnosi se, Crvena Zvezda ima dosta problema s povređenim igračima. Saović i Radivojević su propustili neke utakmice, Cvetković se povredio treningu. Koliko vas ometa to u pripremi utakmice, da kažem, nedefinisana situacija Zvezdinog sastava, ko bi mogao da igra? Pa igraće sigurno Radivojević i Saović, oni su igrali zadnju utakmicu, tako, sa Slobodom. Nije Radivojević i Vuk, nije. Nije, nije. Pa, povredu sastavni deo sporta. Što budu imali, ako budu imali nekog igrača povređenog od tih osnovnih, to bi nama trebalo da bude lakše, jel? Ali, ono što sigurno ne želimo, mi ih nećemo povređivati. Niti igrati na takav način da sa željom da se bilo ko od njih povredi. Da li imate još pitanje? Ja mogu još ta priča da učesnik Euroligi direktno ide u ABA. Je li to postoji u onim nekim propozicijama tamo ABA Ligi ili je... Kaže Todorić da postoji, da. I šta se dešava? Je li onda Srbija ima teoretski pet predstavnika ili... Ne, nego po tome četvrti ispali. Proverite to.
Zato se, mislim, onako isto i meni smeta to što, što je to postalo isto odnano, od svega toga je, sve se to dešava kada je u zadnjem nekom momentu treba se zna to. Sad, da li je to greška klubova ili oni nisu do kraja definisali sve neke propise na vreme i tako dalje, ali koliko, koliko ja znam, sigurno je da učesnik Eurolige mora automatski da igra sledeće godine u Jadranskoj ligi, iako po poziciji, ovaj, po poziciji u domaćem prvenstvu nije obezbedio to mesto. Ali mogu ti reći da ti već smeš da pomeneš o prezime i sve dobro, sad ovoga drugoga u to ne smemo ni da, ovaj, ali ovoga si pomenuo dobro. Pa što misliš da kad ideš u novega? Ha. Igra sebre utakmica normalno, oni igraju, treniraju, igramo, mi treniramo, nema tu nešto. Pobeđuje ko bolje igra, razumeš, ko ima toga dana, nisu to neke, da se krčka, ako što neki misle, krčka se, Karadžica krčka. Eto, da radiš i, oni respektuje neke stvari, ovaj, što su obezbedili taj neki financijski deo, što su 15 miliona, ne znam koliko duga, ovaj, evra vratili, pri tome mi nije jasno kako su imali budžet 400.000 evra, a dug 15 miliona. Šega su to, ovaj, koji rezultati su napravljeni da bi se napravio takav dug, koji igrači su kupljeni, šta je urađeno s tim parama i tako dalje, znaš, nije samo to. Sve to je za, za neki respekt što su oni ušli u neku ovaj, materijalnu situaciju takvu kako su oni da funkcionišu i to je odraz neke nečije sposobnosti, iako ima dosta sina kuratu. Ali, ovaj, a nekom se puste vre na miru da sva, svako radi svoj posao. Ja i da zaključimo, ali imate još neko... Možda ima još neko nešto pitanje. Evo, evo, pitanje. Ako već interesuje šta pišu novine, generalno. Mnogo se plašite vlasti. Red, hvala.